Vanja, sorry, malo kasnimo, pa, šta ćeš okolo? Desi, neki ugreja se rakijaju. Aj, ja, više zbog rakije. Pa, znam ja. Nije zbog tebe, šalim se. Izvoli se di. Alo, znaš, druži vaš, pa vidi ti ovo. A, slušaj, radilo se. Radilo se o tome godinama. Da, godinama. Ajde, pre nego što krenemo, pričamo, ja znam, ali naši gledalci ne znaju. Gde se nalazi, ovo je? Pa, ovo se zvanično zove vikend naselje Crvenka, koje ima preko 100 sojenica i postoji već više od 50 godina. A geografski se nalazimo u Banatu, preko puta Zemuna, koji je u Sremu. Monza Konza. Tako je, i to je kota 1173 metar Dunava. Is, jeste. Šta si mislio? Nećemo samo na rakije završimo, ćemo nešto da popamo. Pa nećemo, pa moramo nešto da meznemo. Hajdemo u kafanu. Pa tećeš u kafanu, pored ovog ambijenta i uživanja. Možemo u kafanu svaki dan. Da. E, hajde, lep je dan. Skokni me do Đure da napravi. Mala klopica, jeste morska riba, ali pa danas je specijalan dan. Znaš onu pesmu Dunove, Dunove, moje more, tako da je logično da ima i morske ribe ovdje. Ti već lepo pevaš, tako? Pa, onako. Pevao sam 2 godine u domu Gluvi. Bio sam glavna zvezda. Ti postavi onda 100, odi ja po Đuru. Ajde. Poveći u njega. Imaš sve, vino, pivo, sve ima. Sve ima, sve ima. Ja ću napraviti tamo aranžman, ti dođi. Tu me čekaj. Ajde, čekam te. Nemoj da te nema ko jutros. Žurim, žurim, ajde, žurim. Ajde. Gde si, Đuro, legendo? Gde si, deki, gde si, druže? Kako si? Odlično, ti? Pomagaj, 2 gladna vuka. Hoće da jedu, nećemo u kafanu, a setili se prijatelja. Hoćemo da jedemo nešto i da pravimo. Na pravo smo mesto, a? Na pravo ste mesto, ajde ti pogledaj šta radim. Ajde. Ajde. A, dobar dan, ljudi. O, radna atmosfera. Sve, nisam bio ovdje. Hoću da poznamo naše gledalce. Mnogi idu po restoranima, ali i kući moraš to isto dobaviš kad imaš prijatelja koji to radi. Ajde, kaži mi od kada počinjemo priča i tačno čime se baviš. Ja znam da ti ne praviš one girice i da ne, sad ne vređemo sve ribe, sve dobre, ali svoje, ovo je ipak malo neka viša klasa, tako? Jeste, jeste. Trudimo se da imamo najbolje što može da se, da kažem, nabavi u Beogradu od morske ribe, morskih plodova, sveže ribe, divlje ribe, škorki, znači prva, rakova. Druga klasa, maks... Tako je, tako je, tako je, tako je. Znači ono sve kaže što najbolje može stigne iz mora koji su nam, da kažem, u najbliže u okolini. I sveže. I sveže, dakle. Znači, bitno nije zamrznuto, to mora znaje gledati. I spremamo specialitete i to dostavljamo na, na adresu. Na adresu. Tako, počeli smo radimo pre 3 godine. Radimo isključivo dostavu, ali to je varijanta da sada, ako ne želite da odete u restoran, hoćete uživati u svom domu ili u svom nekom prostoru gde god, ili čak na poslu, poručite kod nas klopu, mi vas spremimo vrhunske specialitete i to vam dostavimo. I uživate u čašu vina kod sebe kući. I verovatno je cena mnogo pristupačnija nego da odeš u restoran gde plaćaš i vlasnik uzima i rabat i konobar i kuvar i tako. Drugačiji je koncept, jeste. Sad vidimo šta imaš na meniju, šta se sve radi ovdje? Ovako, znači to je mediteranska hrana, uglavnom znači imamo ribu, kažem tu vrhunsku ribu, pravimo uglavnom sve, filiramo, to su gotovi obroci, servirane sa prilozima, sve to da kažem uravnoteženo, zdrava ishrana, sve spremamo na maslinovom ulju, devičanskom, bukvalno sve, znači vrhunski kvalitet. U svim sirovinama, u nabavci, kontrolisana nabavka i to je to. Daj mi rukavice, ako mogu ti pomognim ja nešto, da ja volim da kuvam. Može, sad ćemo zajedno. Šta je ovo, na primjer? To je sad file brancina. A, file brancina, rižot, povrće, lepa boja, zadržano sve. To je sve, znači... I mediteransko varivo. Ta porcija ima oko 600 grama, malo možda više. To nije malo. Kako? To nije malo. Ne, obrok, znači za tebe sada da jedeš da si jeo dobro. Da. Miloše, Sokole, šta radimo sada? Sečemo tunu, tuna je sashimi, sveža, sečemo stekove, začinjavamo i spremna je za grilovanje. Udri, 2 gladna čovjeka, stari 3 tiš nama poslati. Idem ja, tako da. Neka bude deblji malo stek. Nema problema. Ne, uvek neka bude isti kao za sve. Ma da, slušaj gazdu. Da. Jer ovo je deblji, ja? To je. I meni da bude English, onako crveno rozne sredine. Tako će problem. Biti, tako će biti. Znači, prvo se začinjava. Biber, so. Morska so i maslino ulje. Maslino, pa u boji bi rekao da obećava. Vrhunsko maslino ulje, da, sa Peloponeza. Bio sam u toj uljari u jednom slučaju. Lepo i miriš. To je to. Taj stek ćemo izgledati. Sada se marinira i to se peče. Tako je. Koliko ide? Isto ko biftek, kratko. Vrlo kratko ćemo, vrlo da, kratko. Sa 2 strane, to ćemo imati posle. Ajde, danas pravimo tanjatu. Tanjatu, ajde, može.
Đuro, kako se tuna servira? Evo ovako, sada tuna taljata, servirat ćemo je na miksu salata. Oštar nož. A, da. Inače, tunjevina je kalorijska vrednost isto kao junetina. Tako je. Malo smo je, onako da kažem, slabije ispekli. I imamo tuna, sada... Bali, ja mislim, tako treba da bude. Tako je, tako je. Sada ćemo staviti polu od ove salate. Dijetalno, a bogato. Tako je. I oči moraju da jedu. Tako je. I sada ćemo samo složiti tunu preko. Parmezan, Boga mi ide, da. Svetska kuhinja je napredovala. Onda imamo malo pinjola pečenih, malo origana, opet malo svežeg vibera. I prvo jelo je spremno da se upakuje, sada na ovoj motorčiće i to je to. Tako je. Ovo je samo prvo jelo, idemo dalje. Đuro, drugo jelo je? Drugo jelo je za pečenje dagnje u reni. I sada ćemo i napraviti taj neki sos za prelivanje. Ovdje imamo cherry paradajz. U cherry paradajz ćemo dodati morske soli, dosta peršuna. Pricemolo. Tako je. Zatim maslinovo ulje. Belo vino. I dodat ćemo bujon, znači riblji bujon. Koji se dugo kuva, pretpostavljamo riblje kosti u glave. Kosti, glave, tako i kada filiramo ribu, prelijemo preko ovih dagnji. Bravo, bravo, bravo. Prelepo. Ovo i živo izgleda fenomenalno. Da, izgleda super. Boja, sve. To je to, idemo u rernu na kratko. Đuro, s obzirom da je ovo catering, kako temperaš gustinu rižota? E pa ovako, eto, vodimo računa o tome koliko će kurir putovati do naše goste. Do, da. Tako, i sad procenimo koliko je to vreme. U odnosu na to ćemo napraviti da rižoto bude malo ređi. Imam sreću da imam vrhunski tim ljudi, stvarno. Eto, to je da kažem možda najveći naš kvalitet. Imam vrhunski tim ljudi i tako da onda lako se dogovaramo, lako rešavamo te stvari. Svaka čast. Da, to je to. Svaka čast. Da. Đuro, ovo da skidamo? To ćemo sekund samo da dagnje izvadimo. One su nam gotove. Eš. Oba. E. To je to. One vrele stvari, znači služite u ovim aluminijom, ne? To je za stvari koje su zapečene u rerni, aha, pošto ove posude ne trpe da idu u rernu, a ovo što je već gotovo, serviramo u ove plastične, one su u principu praktičnije. To je to. Gotovo. Okej, okay. Sada serviramo crni rižoto. Sasvici, dobar pirinač, vjerojatno italijani arbori, italijanski arbori ili španski, ako se desi dobar. Tako je, da. Onda ide, na kraju se dodaje maslac. Tako je, prvo napravimo taj guleš od sipe. Znači, to je sipino mastilo i sipa, bujan. Sipa, da, jako puno ide crna luka, izista se, malo se doda na kraju cimeta. Cimeta. A to je jedina razlika između guleša, da kažem, goveđa i ovog. Malo cimeta. Malo cimeta na kraju, tako je. Vrlo onako da se osjeti bukvalno na samom kraju. Kapere, kapere, malo, tako. Da, čovjek se uči dok je živ. Evo, tako, čistimo gambore za grilovanje i čistimo gambore za testeninu, za porciju, da kažem, testeninu. Ljuskari su moj omiljeno jelo, jesu kalorični, svih volimo, kalorični. Da. Morske bube, tako zvane, ali ukusne, da. Bez premca. Evo, ništa, ostavit ćemo glavu. E, to da vidi kamera, to mnogi ne znaju, to je specijalan nož mali, tako je. Ovde je kičma, crevo i to tako sve je. Crna mora se izvaditi zbog gorčine. Tako je, ovo naranđasto je kvalitetno, tako je, to je masnoće koje daje onu aromu. A ovo crno? A ovo, to ćemo da izvadimo. Pokaži to kamerama da znaju ljudi kući kad vade, da to obavezno mora se. Sad na mojoj rukavici se to baš ne vidi tako dobro, ali, znači to crevo malo crno, evo ga ovako, to izvadimo i ovo nam je sada gambor. Čist. Đuro, sada pravimo. Sada pravimo sam vjer. Šampijer, italijani, kako se... Mnogo naziva ima. Ima mnogo naziva, tako je. Kovač. Znate zašto je služi ovo? On ima laganu, malo grubu kožu, kao špiklica tanka, živi na velikim dubinama, jedne kvalitetne stvari, pogledajte koje usta ima. Ona kupija, ali ove crne dve tačkice, po tome je prepoznatljiva riba. Kada se od cele ribe, od prilike negde možda čistog mesa, možda ostane oko 45%. 45%? Tako, manje 45%. Ko jagnetina, molite. Pa jeste, da. Dok odereš kožu. Jeste. Znači, do čistog fileta, dug je put, tako i veliki je, kao da, to je u principu veliki problem.
Ali riba je sveža. Tako je. Malo je nezgodno za filiranje, zato što ima dosta ovih rožatih delova i kostiju i tako, ali to će se dolenica da reši. Glava ide u bujan, jer sve tako, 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 njega glava, izazivo da. Najbolje. E, reci mi ovaj, daj mi kesu, molim te, ugradi. Ovo je vaš logo, tako? Tako je, to je naš logo, naš San Pierre. U stvari, mi smo taj logo napravili tako što smo uzeli jednog San Pierre koji možda ima malo manje od 3 kg, 2,5 kg. Stavili smo ga na radni pult i slikali smo. I onda jedna moja drugarica uzela konture, skinula konture baš tog San Pierre-a i nacrtala nam ovaj logo. A mi smo posle tog San Pierre-a ispekli u rernim povrćem i pojeli. Tako da to je priča o našem logu, tako je nastao. Pa sve je dobre stvari, nas je slučajno. Male tajne velikih majstora, videli ste da se ovo udari u ovaj krstić. Nije to zbog toga da se riba bolje usoli i da sokovi izađe napolje. To je zato se koža ne bi deformisala. Ja se pravim pametan, a sad su mi rekli malo pre. Ribu stavim, ovaj limun sa strane stavim, tako? A, pored ribe ćeš staviti i limun i rozmarin. Može dolence? Videli ste kad se radi timski, ništa nije teško. U, vruće, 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 vruće. E, to je to. Pitao sam Đuru da li je ovo porcija da nije više napravljena za nas. Kaže, nije. Bukvalno imao je problem da zatvore ovu kutiju. Ovo je porcija koju naručujete frigane lignje. Jeste više, teško se zatvara. Ali junak trpi, izdržat ćemo. Posna pita od pomoranče. Ko voli slatko, izvolite. Posna. Đuro, sada delikates. Evo ovako, da. Imamo ove gambore, oni su sami po sebi vrhunskog kvaliteta, krupni, lepi, samo ćemo da ih izgrilujemo. Lepota, Bože, tako. Stvarno lepota. Eto. Imamo jednu malu vinariju za Vrši Gore, koja je, sa kojima sam ja se upoznao, sad smo već, da kažem, prijatelji. I oni su mi učinili to da smo napravili kupažu samo za nas. Od njihovih sorti koje oni prave, ja sam, u odnosu na to kakvu hranu ovde spremamo i koja nam je nota hrane, kakvi su ukusi i tako dalje, napravili smo kupažu od tri sorte, u specijalnom odnosu koji se meni svidao i ukus koji smo dobili, to je meni recimo savršen po mom ukusu u odnosu na našu hranu. Jeste, drugari, s tom ribom ja popiš četvrtu rakiju, nema već. Brže ne može. Brzo smo stigli, kako? Brže. Pa dobro, 20 minuta, dobro, 25 možda ako je prošlo. 45 maksimum. Maksimum, eto četvrtu. Dejane, zbog tebe sam išao u šumu da uberem cveće, evo, ne znam da li si zadovoljan. Zadovoljava, zadovoljava, dobro, lepo. Aranžman, je li odgovora? Odgovor. Hvala, lepo, izvolite. Hvala. E, društvo, Đure je skroman čovek, da vam kažem, većina vas zna kako ovo funkcioniše. Znači, vi ste u kancelariji, stavljate podmetač, piše sve odakle dolazi. Onda je ovo, pogledaj ko lepo dizajnirano, kao razlednica. Unutra je viljuška i nož. Šta još imamo ovde? Opet isto ovaj maramic na kraju da brete ruke, fingerball moderni. Šta mi je prvo zapalo? Opa! Šta reći, gambori. Nije namešteno, slučajno je. Srećne si ruke. Srećne si ruke. Ovo piriše. Ovo stavite ovde, operete ruke pre upotrebe, ima još maramica, a jedna je posle. Viljuškica, nož, kašika, pribor, pribor, pribor. Evo ga, evo. Salveta, jedna. Ovako. Ovo ti zgužva, mada je lepo koto. To baciš sa strane, pojedeš i uživaš. Jasno? U nas? A, bez vina ništa. Tako je. Eto, neki, šta će ti bolja kafana nego ovde pored Dunava? Ja više onako zbog neke forme, ali ovo stvarno od ptice mleko. A i kad imaš Đuru, ne treba ti kafana. Ne treba nam. Ne znam se gde je lepši pogled ovdje ili tamo. Ne, gledamo na Dunav, a jedemo morsku hranu. I to vrhunsko. Ceo dan čekam. I naš da, John Dory John White. Dory, John Dory. Tako je, da. Može? Može. Šta je pogled?
Manja, bilo bi super onda tu salata od hobotnice, taljata. Nećemo pretarivati. Hobotnica, taljata je tako, voli. Tako može, Manja, ne? Limun. Ovo beše tuna, pašteta. Dimini los. Dimini los. Tako je. Ajde, doćemo ovako. Tako, treba će mi po parče hleba za paštetu. Izvoli. Ovo je vaspišen ovde. Valja, ti... Otac. Jeste, ja i Đurin otac druga... smo bili drugari, jedno divno prijateljstvo koje je trajalo 20 kusur godina do njegove, nažalost, prerane smrti. Tako da mi smo ovde krenuli u naselju prvi, da, naravno prvi njegov ćale, pa onda i ja, da ovo uređujemo, kosimo redovno, stavljamo cveće, ukrasi i tako dalje. Sad je sve ko akvapark. Ko akvapark. Imate pogled, ovde se na koliko tebi ima, da posla, koliko imaš? Pa odavde, recimo, kad prespavam, u svojoj kancelariji sam u centru grada za 20-25 minuta. Mir, tišina, tako muzika on, se čuje dljine, ali to? I onda se presvučam tamo i posle se opet vratim ovde. Šorc, patike, te stvari. Da, da, da. Sve. To je nezamenjivo. A tuna, ovako treba, ja ovako volim. Dobro, Đura zna, u principu može da se prepeče, ali nije mekan ovako. Meni omiljeni grilovani gambori. Njima ne treba ništa, oni su sami sebi dovoljni. Mušljica, boja lile, lila. Mušlja ubija. Sad ćemo kordira mlakar, ono, izvrsno. Zove starije koji su... Dignije protagonika, ili? Jesu, ovo su protagonika. Imamo sremeno vreme u ponudu Jadranske, ali to nema uvek, ono više kada sezona, da. Jesu li najbolji? Najbolji su. I skuplje mnogo, a? Jesu, da, daleko su skuplje, ali su, mislim, se razmrno bolje. Ali, realno, u Beogradu nije baš lako da se nabavlja Jadranske. Ali ovo čudo prirode, savršenstvo, možda bih ga poredio sa biftekom jagnjećim ili sa... Čim još da porediš ovaj, ovo se ne poredi, ovo je ekstra klasa. Ljudi koji ne vole ribu, oni kažu, pa probi kao ima kao ukus piletine. Kao spočinja piletina, nema blage veze, da, sa piletinom, da. Obično ide ovako. Ovdje su sokovi, to su kao obrazi, mozak ovdje ljudi. I onda urodiš ovako. Grevota, hajde bocite malo bel luk. Šta je život kad se mreti mora? Riba ekstra kvaliteta, Champier, Sampier, Kovač, riba Svetog Petra, a Francuzi kažu ovako, moram da pročitam, pošto tako piše, piše, kaže, bonsoir, je suis Sampier, komplikovano, zoveš tu ribu koju zove Kovač, ali je preterano dobra, ubica, vrhunska. I ovako, da ja samo malo dospem vina Vanji, jer ako me opomene još jednom, posle sam donji. Da. Ej, Čale te gledao dozgo. Čale, Čale, ako da, mi video, da. To ti je odno minus. Sačeka gore, bolje da, mi. Da, da. Ko to su? Dobro, sad smo rekli Sampiera, tako? Tim redom. Može. Kada gledaš ovako spreda, frontalno ne vidi se. Mnogo tanak i mnogo spor. Ali preterano ukusan. Evo, ovako ćemo. Znači, nije ovaj domaći iznerviran, nego pravi divi. Ne, ne, ne. Nije dunavski. Nije dunavski, da. E, hvala ti, bro. Ovako se da i ovo povrće ovde s ove strane. Hvala. I... Ne preteraj povrće, znači čovjek ne voli povrće, nego sad trpi zbog snimanja. Evo ovako, onda ćemo... Neki ti imaš više sreće, dobio se ovaj veći komad. Isto i tebi malo... Može. Vlakana. Zeleno. I crveno. Dota. Limun ti kažeš da ne treba limun, stavljati je bel luk. Ali ja ne znam, možda sam starija malo generacija. Pa ja mi je želo da naviku. Ja sam isto stavio limun malo. Traži, traži, traži. Trudimo se da kvalitetom sirovina damo taj ukus i onda da, ljudi često to kažu da si belim lukom ili limunom pokrio nedostatke. Sakrio si kao staro meso mirišivo. Tako je, tako da. Tako da uvek servujemo sa strane da može ko voli da ko voli se tako da. U naše vreme to se nije tako radilo. Preživjet ćemo. Đuro, svaki drugi dan ovako može i da ćemo se želiti.
odličan je sam Pjer. Sam Pjer. Pa Sveti Petar ga pipnuo. Jel si mi ti već rekao da John Dory u stvari znači sam Pjer, samo na engleskom, tako? Da, jeste, jeste. Nisam to znao, da. Ajde, uzem pred kamerama malo i brokulija. Da. Ali je ovo zdravo. Kažu, da li si nekad čuo da je neko rekao da sam jeo dobar brokoli? Ne. Da, da, da. To nema. Kako sad? Da, da. Kako, hvalim krompir. Super je ovo varivo. Da. Dalmatinsko, ali... Sam Pjer je, sam Pjer. Jedan naš drugar ima izreku, kaže, boranija je dobra klopa, samo ko voli. Pjer je nekad lošu rakiju. Jesmo. Kako je bila? Bre. Da. Došli smo i do slatkiša, neke slatke stvari. Đura se hvali sa ovom njegovom pitom od naranđe posnom. Nije loše, ali znate, ja ne volim toliko slatko, ali za dame. Tu je i tiramisu, i jaffa keks, i čokoladni tart. Ima mnogo stvari, znači samo dođite i poručite. Da pogledajte mi kamere pa da krenemo da popijemo nešto. Đura, ovo je top sve. E, imaš i dezert, da? Da, tu je, to ćemo na kraju, tako? Mhm. Zasledimo. Naranđa. Naranđa pita od pomaranđa, posna, zanimljiva, lagana, kiselkasta, slatka, sve u jedno. Vrlo lepo. Neobično. Ali ja još nisam završio. Dobro. Kad ovih pogase mi počinjemo. Da, da, da. Fenomenalno, stvarno, podloga je dole. A to je taj sos. Ukuvamo dugo, cijeli sok od pomaranđa, pa se dugo ukuvava da se dodobije tu gustinu i onda se njim prije. Prelepo, kao domaća marmelada, onako neko ima tu i kiselkastu notu i slatkastu. Prelepo. Sve u jednom. Nar, vrh, sve top. Pene znam da su super, ali ovoga puta će biti ovako za ukras, s gamborima, grotom. Poješće neko ima na spudu. Dobro, dobro, dobro. Neće se baciti. Neće se baciti. Društvo svaka čast. Možda mi je žao što smo izgubili ovako ove naše trenutke, kad smo sami, kad uživimo. Podelili smo sa ovim gledalištem velikim, svi to gledaju uživo i sad kažu, blago njima, pogledaj kako uživaju. Potrudite se šta da radimo. Stvari, zahvaljujući Đuri je sve ovo pogledaj, stvarno, jedemo pored Dunava i pogleda Dunav vrhunsku morsku ribu. Đuro Sokole, svaka ti čast. Samo nastavi ovo. I održi se, molim te. Sad vam kažem, vam isto hvala, meni je ovo sve uživancije. Mi se trudimo to što češće upriličimo, bar jednom nedeljom. Ja sam to krenuo dva puta, ali dobro, ajde, ne pretjerujem. Šta mi se... Ja smo gledali što. A to, to. Šta vam nedostaješ ovde? Pa, obzirom da je jako sunce, možda šeširi. E, to, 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 jesno. Jeli, sad imam ja šešir. A, pa, ono sam ja moj. Pa, ko će se družiti s nama, moraš da imaš šešir. Ti si najmlađ, ti si najmlađ. Nakrivimo šešir, pevat ćemo kad se ugase kamere, pošto niko od nas ne peva lepo, ali... Hvala vam još jednom. A vidimo se za samo 7 dana. I bez prijatelja nema ništa. Za ove trenutke redi živeti. Živjeli. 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 Živjeli.